Evo najmanje što kaže 50 godina, ali da ne kažemo 30 godina najmanje nisu korišćene ove prostorije. Svi meštani, svi privatnici i opština, svi su uključili i pomogli da konačno fudbaleri imaju svoj dom i da mogu da uđu i da to bude kao što treba. Ništa da mnogo ne dužim, da ne pričam, nek se obrati Nemanja pa da uđemo konačno i da krenemo. Pozdravio bi isto goste iz Babušnice koje su danas došli da nam uveličaju ovaj dan. Bravo, momci. Odigrat ćemo jednu utakmicu danas i eto, sve u znaku slačionice danas. Pa ništa, evo ja ću da napravim kratku kronologiju onoga što se dešavalo. Znate, kad vam neko u nasleđe ostavi za katančen turistički dom i prostorije fudbalskog kluba, upaljen zadružni dom, urušenu ogradu i stadion, onda vam ništa drugo ne preostaje nego da oko sebe okupite domaćine ljude koji su se pokazali kao prvi dobri domaćini u svojim porodicama, a onda i kao domaćini u društvenoj zajednici. Što kažu Matevčani, zakovali su bar po jedan ekser u ovom društvu. Na onima koji su nam ostavili ovo nasleđe, na njima je sram i stid, iako su imali izvršnu vlast, zakonodavnu vlast i u opštini i u gradu. I kao što je rečeno, ti isti ljudi za vrlo kratko vreme, manje od godinu dana je prošlo od kako je ovaj objekat rekonstruisan od krova do temelja, od stepenica do najsitnijih detalja u prostoriji ovog fudbalskog kluba. Ne manje od godinu dana rekonstruisane su i prostorije turističkog doma. Penzionerima smo vratili dostojanstvo, a građanima smo omogućili da se tu okupljaju i za one najtužnije dane i za one najradosnije dane. Oba objekta ostavljamo im u nasleđe, našim fudbalerima, našim omladincima, da ih koriste maksimalno, ali da ih čuvaju i uvažavaju. I na kraju želim da vam kažem, ništa od ovoga ne bi bilo da nije bilo naših sponzora. Da počnemo prvo od grada Niša, koji je sa gradskim većem u najkraćem roku reagovao i otkupio ovaj zadružni dom. I za to smo zahvalni gradonačelnici grada i Nenadu Stankoviću. Nataši Stanković, koja je naše zahteve i molbe odmah prosledila prema kabinetu. A onda da počnemo od sponzora, od Gagija, koji je sve ovo lepo osmislio, i njegova firma Philip Kids Fashion, Avala Commerce, Srđan Zen Hotel, Joca Leđenka, Zoran Kolomaca, Bogi Kartoflex, Oprema, Agron Saša, Milex, Autoservis Krstić, Mat Promeš Saša Todorović, Eurometal Macko, Rutprom Saša Krsmanović. I možda zaboravim još nekog, podsjetite me. Macko. Privatni preduzetnici Bata Milojević, Nenad Vukić. Drale. I firma za izradu kovanog gvožđa, Drale i Dale. Branje Nikolić. I zahvalio bi se i svim građanima koji su učestvovali, evo, podsjetio me Perionica Nikolić, koji su učestvovali što novčano, što svojim radom, ako im nisu naplatili. Beskrajno vam hvala. Ući ćete sada u prostorije i vidjet ćete šta mogu ljudi dobre volje da urade za vrlo kratko vreme. Hvala vam. Hvala.
sine. Ajde, pogaču mesinu. Ajde. Nije mogo. Idemo na gornji sprat kanala se skinu. Ima, ovde smo i uštiri, tako ovamo. Što kažemo, nema neka druga liga, be. Ne neka, nego većinom nema druga liga. On je tamo upravo kluba. I donosio. U Frankom tamo. Dođe da biš u Trajburu. A, mude prasena negaći. Je, igralo u kluke. Se uvodite? Negaći. Sve ima pasi da. Tu je skuma smo. Tako, osvećuje se ova fudbalska slačionica ovog FK stadiona jedinstvo posvećeno vodom Oca i Sina i Duha Svetoga, ali osvećuje se ove slačionice fudbalskog kluba jedinstvo ovom osvećenom vodicom i Oca i Sina i Duha Svetoga, amin. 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 Amin.